Poštovani gledalci, dobrodošli u još jednu emisiju na vašem omiljenom kanalu X33. Sa nama danas, posle dužeg vremena, ekonomista, ne samo ekonomista, nego politički aktivista, ne samo politički aktivista, nego i publicista. Dakle, apsolutno višedimenzionalan čovjek koji uvek ima, za razliku od mnogih drugih, konkretna rešenja i konkretne odgovore na konkretna pitanja i konkretne probleme. Branko Dragaš. Branko, dobrodošli. Bolje te našao. Nisam od juna nastupao, evo kod tebe otvaramo sezonu. Neki se sreće. Branko, prvo i osnovno, kako komentarište situaciju u Gazi trenutno? Katastrofa. Posledice, vidio sam da mnogi pričaju i šta pričaju i kako pričaju, znači jedna tragedija koja je, mene ti Palestinci sve više, mislim da mi Srbi idemo ka tome. Ono što je neverovatno, a to je da rane i sve što se dešava, teror nad Srbima na Kosovu i Metohiji ne dodiruje određene slojeve u Srbiji, a dodiruje ih ovo. Znači, ako me nešto dodiruje, sve me dodiruje. Da li onaj napad Hamasa na nevine ljude, da li je to isprogramirano, nije isprogramirano, sve će to istorija manje više da kaže. Jer ja sam nedavno, pre 2 dana objavio, 2019. godine Netanjahu hvali i govori pozitivno o Hamasu i ostalo. Znači, da li je to namešteno, kao što je, kažu, Pearl Harbor namešten, što je jasno, kao što je 1898. godine potapanje Titanika? Ne, 1198. potapanje američke, da bi se Filipini uzeli i ušli u taj rat, da bi Amerikanci dalje osvajali, kao što je sve u vezi namešteno, znači sve u vezi Vjetnama namešteno, kao što je kad je Teksas uziman, svi američki predsjednici su lagali u svojim predsjedničkim funkcijama. Znači, mi znamo da je Netanjahu osuđen, odnosno pred doživotnom robijom. I zašto ne bi imao interesa da napravi sve to? Gledaoci treba da znaju da ljudski životi za te ništa ne znače. Apsolutno. 2001. godina, 11. septembar, ja sam to gledao u kancelariji, 10 mojih saradnika je bilo oko mene, ja sam to gledao, rekao, ovo se vidi iz aviona da je namešteno, da je to obračun američkih službi i to je tako bilo. Imali smo slučaj, znači, bombardovanja Iraka, da je to sve bila prevara i tako. Znači, ovo je nemoguće, kaže jedna devojka koja je sa prve linije, te koja je prošla tu obuku, Jevrejka, i kao ona dala intervju i rekla, kaže, nema šanse da se to dogodi. To je toliko dobro postavljeno, znači takav je koncentracioni logor i geto napravljen na 2.300.000 ljudi, da je to nemoguće, to što je Hamas uradio, nemoguće da uradi, a da sa druge strane neko nije to dozvolio. To će istorija sve pokazati. Ono što je ponovo tragično, to je znači da ginu nevini ljudi, ali kao što je u istoriji i što se mnogi ljudi pitaju, da li je moguće u 21. veku to da se dešava, jeste moguće. Uzrok, zbog čega se to sve dešava, šta su uzroci sve? Moramo se vratiti samoj suštini. Znači, dolazi do potpunog krušenja neoliberalnog kapitalizma. Taj sistem propada. I taj sistem pokušava da opstane tako što će izazvati sukobe. Ukrajina ne ide dobro kako su oni mislili da će da ide dobro i onda moraju da naprave nova žarišta. Ovde se Palestinci nisu cilj, nego je Iranci. Tako ja to tumačim. Znači, međutim, ono što treba da znamo, znači da ti ljudi, ti ne ljudi zapravo, oni su ne ljudi, oni su satanisti, oni su globalisti, oni su fašisti, njih uopšte ljudski životi apsolutno ništa ne zanimaju. Interesantno da je Putin malo pa u zvaničnom obraćanju, to jest ne samo Putin, nego i Rusija, u zvaničnom obraćanju, nisu vrlo formalni, nisu nešto, kako se to kaže, opširni, ali i oni su sada počeli da koriste tu reč satanisti, otvoreno. Ne, pa jasno ko dan da je
je to jedan globalni fašizam koju jedna privilegovana, a sad možemo da kažemo kasta šizofrena sprovodi i tako da oni postavljaju u državama marionetske vladavine gde su ti pojedinci takođe šizofreni. Znači uzmem bilo kog od evropskih ovih političara, načina kako se ponašaju, svi su iz afera od Šolca pa nadalje Makrona, svi su u nekim aferama bili i oni zapravo, to je poslednji trzaj kako treba da izgleda čovečanstvo. Znači, da li će čovečanstvo izgledati tako što će ta kasta sebe obezbediti to je ta zlatna milijarda, ovo ostalo hoće da pobiju ili da imaju tu robotsku civilizaciju, odnosno da sve ostale postave u koncentracioni logor. I zato smatram ovakve emisije, napravio sam jednu pauzu iz prostog razloga da se odmore i od mene i ja od javnosti. Sve vreme sam objavljivao komentare kod mene na sajtu i na Facebook stranici. Znači, ovde treba razumeti u kom dobu se mi nalazimo. Znači, kakvo je ovo doba? Znači, ovo je rušenje jednog sistema, totalitarnog, eksploatatorskog, imperijalnog, pravljanje od unipolarnog sveta, pravi se potpuno drugi svet, međutim, čitajući mnoge američke autore koji se protive zvaničnoj politici, znači to su ekonomisti, filozofi, sociolozi, znači ima ljudi, nije tačno, znači kada kritikujemo Ameriku, znači moram da ponovim to 1000 puta, znači to ne znači da mrzim Ameriku i sad mrzim zapadnu Evropu, nego to znači da te manipulatore, te lažove koji, što kako rekao onaj bivši, onaj pijanica, predsednik Evropske unije, pa kad statistički i ekonomski podaci nisu dobri, mi lažemo, kaže. Znači, to su oni. I to sad isplivava na površinu i sad dolazi do jednog procesa urušavanja tog lažnog sistema koji je nastao na pljačkama, otimačinama i sve ono što znamo. Znači 50 i nešto miliona ljudi je ubijeno u Severnoj i Južnoj Americi od 16. veka, znači od 16. veka, od tih osvajanja. Treba da znamo da je iz Afrike preko 100 miliona crnaca kao robovi krenuli, a do Ameriku došlo samo 9 miliona. Znači 90 i nešto miliona nije moglo to da preživi. I to je taj sistem lažne zapadne demokratije i zapadnih vrednosti, koji se sada urušava. I sada mi ovakvim emisijama i upornošću pokušavamo da dokažemo, da razumeju. Znači, ljudi koji su u Americi otvoreno kažu 95% Amerikanaca nema pojma šta se dešava. U Evropi je potpuno ista. Znači, nemački ekonomisti, švajcarski sociolozi, francuski sociolozi, ekonomisti, 95% takođe Evrope nema pojma šta se dešava. I sada sledi u narednim periodima otrežnjenje. Znači, ide do jednog kolapsa finansijskog sistema koji to više ne može da izdrži. Znači, to se sistem zasnivao kao vampirski sistem osvajanja da bi se isisala krv. To znači, kad je došlo do pada Berlinskog zida, mi tada nismo imali političko rukovodstvo koje razume doba, da pada Berlinski zid i da mi treba da apsolutno istok nema nikakve vizije šta će desiti i postaće samo žrtveno jagnje jednog kapitalizma koji je narastajući i mi smo tada trebali, znači država se ponaša u skladu svojih državnih interesa. Znači, i mi smo tada sam to zagovarao, pisao, govorio, da mi tada treba da krenemo ka Evropi, da prihvatimo sve to, da bi izbegli ratove sve one, i da je trebala, Jugoslavija trebala da se raspadne, mi Srbi smo to prvi trebali da uradimo i da se napravi konfederacija. Na bazi konfederacije mi smo Srbi branili jedan potpuno nepostojeći sistem socijalizma, titoizma, društvene svojine, to znači, sećam se, ja sam 89. otišao u privatnike i onda kad kažeš gospodine nekom, on kaže, ja nisam gospodin, ja sam drug. A to je nedavno bilo. Gotovo nedavno je to tako bilo. Znači, i mi nismo razumeli šta se dešava 89. godine. Mi to uopšte nismo razumeli. I mi idemo u pogrešnom pravcu. 1918. godine izlazimo kao pobednici iz rata sa
1.247.646 žrtava i mi odlazimo u jednu potpuno sumanutu tvorevinu koja nam zagorčava život, zvana Jugoslavija, znači jedno nesposobno rukovodstvo koje se prodalo za ne znam, vile na Bledu, za vile na Tuškanjcu i tako dalje, i sada imamo ponovo isto sličnu situaciju, guraju nas, ovo poludeli uzurpator nas vodi ka propaloj bankrotiranoj Evropskoj uniji, ne shvatajući da sa BRICS-om nastao jedan novi period. Znači, neshvatljivo koliko, iako su Srbi ingeniozan narod kao narod, koliko politička elita srpska je, ja to zovem, politički idioti. Znači, politički idioti su oni koji ne razumeju duh vremena i ono što treba da se radi, i oni rade suprotno interesima svoga naroda. Znači, kad obličimo ovo sve što se dešava, ovo još od jedan pokušaj tog neoliberalnog kapitalizma da sačuva se na ratovima. Ja sam to u onoj emisiji još 2011. objašnjavao, ima na YouTube-u, znači da će ratovima pokušavati da zaustave krah tog sistema, jer im trebaju nove žrtve, tako da oni su nastali eksploatacijom, opšte ta zapadna civilizacija, zapadne vrednosti su nastale znači, ako Rim uzmemo početak, ubistvo brata, silovanje Sibinjanki i nasiljem i svema ono što se dešavalo, tako da se taj kapitalizam ne može zaustaviti. Zbog toga ja očekujem građanski rat u Americi, očekujem revoluciju u Evropi, građansku revoluciju u Evropi, i očekujem u Srbiji, i istovremeno, pošto smo mi prihvatili potpuno taj zapadne vrednosti, znači mi ćemo zajedno sa njima na Titaniku da potonemo, finansijski i ekonomski. Titanik tone, i ono što sam napisao u onom istraživanju koje pokazuje da su moje prognoze apsolutno tačne, koje je radio Đorđe Vukadinović, i pokazali su zašto nema promjena, znači, u Srbiji, i mislim da je to sada suština čitave priče, da je zaokružimo. Znači, iako je za 4 godine, znači on je postavio, ostala pitanja su ono kako se i očekivalo, međutim ono pitanje da li vi posle 4 godine živite isto, bolje ili gore. Znači, na to pitanje treba znati da za 4 godine je inflacija bila kumulirana 104,6%. Za 4 godine. Zvanična inflacija je bila preko 42,4%. A kumulirana inflacija, realna inflacija je bila 104,6%. I šta sad imamo? Znači, za toliko je došlo do pada životnog standarda. Mi imamo neverovatnu situaciju da samo 34,5% je reklo da živi gore, svi od 19,2% je reklo da živi bolje, a 42,45% je reklo da živi isto. Znači, kakva porazna statistika. Ovo je sada ključno. Znači, ja sam menadžer tolike godine. Znači, ti staviš na 100. Znači, zato nema protesta. Pravih onih socijalnih protesta koji treba da slome lažan totalitarni sistem. Znači, poražavajuće je da samo 34,5% kaže da oni žive gore. Znači, oni koji žive bolje i oni koji žive isto, oni neće da rizikuju ništa u političkom sistemu da menjaju. A kako žive isto? I kako žive bolje? Tako što se zadužujemo, tako što je dug kad je ovaj uzurpator 12. jula 2012. došao na vlast. Spoljni dug je recimo bio 24 milijarde, sad ga prikazuju 43, ali to je sa martom, on je sa oktobrom mesecom, on je recimo moja procena preko 48,6%. Znači duplo veći je spoljni dug. A ukupni dugovi su došli već do 94 milijarde. Znači, mi živimo tako što se zadužujemo, uništavamo budućnost naše dece, gubimo teritorije, gubimo suverenitet, uništavamo osnovu za naš suverenitet, za naš razvoj, to delimo kao poslednji pijanci, ili kako je profesor Jovo Dušanić rekao, bećarska ekonomija u procesu privatizacije. Apsolutno mrzimo našu decu,
I to pokazujemo da nemamo nikakve odgovornosti. Pojedinci da, ali gledano u celini, 64%, preko 64% reklo da živi bolje i da živi isto, oni ne žele ništa da rizikuju, iako je inflacija bila 104%. To je samo dokaz da Titanik tone, a građani smatraju da njih to neće dodirnuti, da će se on nekako izvući. Svi ćemo se naći u ledenoj vodi, svi ćemo se naći i to vrlo brzo, i zato ove emisije smatram poučnim, savjetodavnim, emisije koje nudimo građanima da se spreme za doba koje će se dešavati. Znači, čitavo okruženje svetsko ide ka ratovima, ubistvima, finansijskom krahu, menja se slika sveta, mi apsolutno ne razumemo, kao i 95% Evropljana i 95% Amerikanaca, šta se zapravo u svetu dešava. To ćemo platiti račun. Račun uvek stiže za naplatu i račun uvek plaćaju građani. A postoje dve zemlje kao dva svetla primera razumevanja onoga što će se desiti u vrlo bliskoj budućnosti, a to su u ovom trenutku Mađarska i Slovačka. Fantastični rezultati izbora u Slovačkoj, gde smo dobili patriotsku vladu, i znam umeđu vremenu, i to sam baš u jednoj emisiji rekao, pošto imam prijatelje u Slovačkoj koji je čak i politički aktivista, on mi je stalno slao šta su se liberaši pokušavali, na koje sve načine da proguraju ove svoje, oni su doživjeli potpuni krah na tim izborima, drugim rečima nije moglo ni da se pokrade, znači nisu ni napravili osnovu glasačku tako da bi se uopšte upustili u bilo kakvu krađu. Mađarsku, gdje se Orban u okviru Evropske unije kao jako bitan igrač drži i dalje, drži svoje, i mi koji smo potpuna politička žabokrečina, a Vučić 17. decembra raspisuje i najavljuje sudbonosne izbore za Srbiju. Znači, ovo što se tiče Slovačke u redu, međutim mi moramo biti jako oprezni sa Mađarskom. Dobro. Znači, to ponavljam gledaocima. Sa Mađarskom i Orbanom moramo biti jako oprezni. Zašto? Zato što mađarske aspiracije prema Vojvodini su ogromne. Dakle, Srbija se smatra kao zemljom koja je na rasprodaji, koju vodi jedan potpuno poludeli lik, koji rasprodaje sve što može, koji se nalazi u jednom potpuno kniks poklonu na kolenima pred zapadnim moćnicima. To se može vidjeti iz svakog sastanka, pa i onoga na CNN-u razgovora. Ima tu, mislim da Petrišić napravio odličnu karikaturu gde je tamo izduvani balon kad sedi u CNN stolici, a ovamo se naduvan. Znači, to ćemo skupo da platimo. Mi, građani, ćemo to skupo da platimo, jer on vlada zato što smo mi mekušci, zato što smo mi kukavice, zato što smo mi to dozvolili. To što pojedinci i manji broj ljudi to ukazuje, što pokušava da se bori, da uspavane građane probudi, to je naša moralna i rodoljubiva obaveza, ali građani će to da plate. Odmah da kažem da primer istorijski. Kada sam govorio mojim krajišnicima, pošto ja vodim poreklo iz Strmice, Krina, moji roditelji, i dole sam odrastao oko džedova i naučio sve stvari životne kako treba da izgledaju. Kada sam im govorio da je Milošević titoista, da će da nas proda, znači, i da će on jednostavno da igra onako kako mu kažu sa zapada, onda su moja braća, on neđe ljuti mladu, tu neće nikome, ne smijemo mi, naš Sloba. Naš Sloba je prodao i doveo do onoga genocida, da kažem, etničkog čišćenja, bolje rečeno. Znači, pogroma iz Krajine, 250.000 ljudi, etničkog čišćenja, znači iz Krajine, znači, taj račun su platili moji krajišnici, koji sada, pazi sada i perverzije, gde je udarna pesnica ratno-huškačkog i ratnog profiterstva bio Aleksandar Vučić i čitava ta ekipa. I oni sada idu pred izbore i uvlače mu se i prave tapšu mu i tako dalje. To je prosto neshvatljivo. To je mozak, ljudski, zdrav razum, onaj jednostavni, narodni, to
to vređa. Dakle, ti isti krajišnici, moji sada, ti isti krajišnici sada dobijaju pasoše u Vojvodini od Mađarske i ti isti krajišnici dobijaju povoljne kredite od Mađarske. Šta je to? Pa to je samo jedna prevarna radnja da se sutra Vojvodina priprema za ocepljenje. Iz prostog razloga, pa čekajte, pa to smo već imali i 41. i 14. Pa Srbija je, znači, odlična sada da se podeli, da Bugarska uzme svoj deo, Rumuni svoj deo, Mađari svoj deo, Albanci već uzimaju i tako dalje. I ja sad ukazujem na to. To što Orban dobro vodi za Mađare, to je okej. Ali mi govorimo, naša kuća se zove Srbija. To što je Fico pobedio tamo, u redu je, i Slovaci su jedan fin narod, znači to su svetla u tunelu, mračnom nokturnu evropskog tunela, koji jednostavno pomračio se političarima u Evropi, alternativa za Nemačku. Znači, sve više jača i alternativa za Nemačku, recimo, kaže, možda će gledocima biti interesantno, zato je i bio pokušaj atentata na njihovog tog predsednika i odmah da kažem, za alternativu za Nemačku ne vode neki tamo ludaci, nego su to ljudi, doktori nauka i to ozbiljno, znači od bioloških, hemijskih, matematika i tako dalje, znači nisu neki ulični nacisti. Znači, alternativa za Nemačku je rekla, 1, izlazak Nemačke iz Evropske unije, 2, ne prihvata se više evro, odmah se uvodi nemačka marka, znači ne prihvataju više nikakve odluke Brisela, ne prihvataju više nikakvo finansiranje Ukrajine, hitan sastanak sa Rusima da se napravi savez između Nemačke i Rusije, ne prihvataju lažnu terorističku državu Kosovo i traže, znači, da se na potpuno drugačiji način napravi Evropska federacija, nešto slično BRICS-u. Čekaj, pa to sve ono što i mi, suverenisti ili ljudi koji... Kako oni stoje sad u istraživanjima? Pa oni su sada, oni su, znači, oni su negde, zavisi gde, znači, uglavnom rastu, od 18 do 30% kako gde rastu. To je praktično izvanredan rezultat. To su odlični rezultati, iako je prema njima kao da su oni nacisti, kao da, znači, oni napadaju Evropsku uniju i to je ta jedna klasična njihova demagoška priča. Znači, sve ovo moramo da uokvirimo, da znamo šta nas čeka. Znači, u redu Orban, on sjajno vodi za Mađare, međutim, smatram da za nas je to jako opasna pozicija i zato je potrebno rekao si raspisivanje izbora, to je jedna u nizu njegovih prevara. Izbori, znači, i ako o tome sada pričamo, znači, meni je potpuno nesvatljivo i svi će izaći na izbore. Znači, svi će, i to su politički idioti. Svi koji izlaze na izbore su politički idioti. Zašto? Ja smem ja da ponovim, Branko, i da ste vi rekli, pa sad neko se uvredi, znate i vi sami da znamo, vi znate ovog, ja znam onog, mi se međusobno znamo. Dakle, vi mislite da svi koji izađu na ove izbore 17. decembra, bilo da su u pitanju vladajuće stranke ili stranke opozicije, politički idioti? Da, zašto politički idioti? Zašto? Neko može da bude izvanredan matematičar, neko može da bude sjajan fizičar, neko može da bude fenomenalan istoričar, neko može da bude sjajan pisac i tako da. Neko može da bude sjajan da pravi most. Ali šta je politički idiot? Politički idiot je onaj koji ne razume politiku. Politički idiot, onaj koji kaže, mene politika uopšte ne zanima, a onda sledeća mu rečenica, vidi, cena benzina, čoveče, 200 euro dizela, 220 dinara. On uopšte ne povezuje da je cena benzina politička odluka i da taj sistem, koga ja nazivam totalitarni politički sistem, i hoću gledalcima da objasnim, nema spasa čovečanstva dok ne srušimo pogrešan politički totalitarni sistem lažne predstavničke demokratije. Znači, taj sistem je, kako bi deca rekao, pukao, taj sistem u svetu svuda, pogotovo kod nas ima karikaturalne cirkus oblike i to treba, taj sistem treba srušiti i zato na izbore ne treba izlaziti jer su izbori laž, prevara i cirkus. Znači imamo ovako, on sada poziva na izbore, ajmo redom, znači 1. Da li su se promenili izborni uslovi? Nisu.
Ništa se nije promenilo. Pa ostalo je do izbora, ako je 17. znači mi smo danas i 18. znači manje od 60 dana je ostalo. Znači, izborni uslovi se nisu promenili. On je na 96. metru trči, a mi smo na početku, recimo da oni koji hoće da idu na te izbore. I ti hoćeš sada da se trči i on kaže, ajmo sada, kreće izborna kampanja i on treba da pretrči 4 metra i ti se nadaš da ćeš ti njega da pobediš. Znači, to je broj 1. Broj 2. Da li su se spiskovi regulisali? Da li su pročišćeni spiskovi? Ne. 3. Da li je nešto urađeno što se tiče izbornog zakona? Nije. Da li je nešto urađeno što se tiče medija? Sad ima zakon novi da se još veća cenzura na medija. Imamo Švaba koji traži, možda će ovo biti jedna od posljednjih naših emisija, znači onaj bolesni nacista. Da. Si vidio šta kaže? Znam. Ne treba, društvene mreže treba ukinuti zato što one šire defetizam. A to je danas ta informacija došla. Danas je neko rekao da društvene mreže, da kreće ta opsežna neka kampanja gašenja društvenih mreža, gašenja emisija, ovoga, 300 čuda neki. Ja sam to pre neki dan pročito na švajcarskim vestima i ostali ono, gde su zgranuti. Švajcarci su čekaj, pa ovaj ček nije normalan. O čemu što mu priča? To oni hoće da ne mogu ni ovo da građani ne mogu da čuju ni mene, da nema društvenih, u našim muslimima, da nema društvenih mreža, ja to često kažem, mi bi bili kao rani hrišćani, pa bi po katakombama morali da držimo, jer ne možeš, ljudsku misao ne možeš da zaustaviš, ne možeš da napraviš cenzuru ljudske misli, kad nešto ne valja, kad nešto ide pogrešnim pravcem, kad znači ekonomista, pa ja te samo pitam, pa ne moraš mene uopšte da slušaš, kad otvoriš novčanik i otvoriš frižider i uporediš to sa, čekaj, jel ti bolje živiš ili gore živiš? Pitam te, kako je moguće na inflaciju 104% posle 4 godine da ti kažeš, pa ja isto živim ili bolje živim? Ja razumem one koji bolje žive, to su sve vezani za ove koji su najvećim delom, čast onima koji su došli pa zaradili novac na svetskim, mi o njima ne, to je minijaturan deo ljudi koji su sportisti i naši ljudi, biznismeni, koji su napolju zaradili pare, a ovi lopovi, tajkuni, kriminalci, znači imamo ovako politički ološ, tajkune i kriminalce, oni su opljačkali Srbiju. I sada oni hoće status vo, ja to zovem. Znači da zadrži se takva situacija, super je to, menjajmo da li je došao Kurta ili Murta, apsolutno je nevažno. I ti sada izlaziš na izbore, pa sad ti izlaziš na izbore, ništa od toga nije ispunjeno. Znači, državni mediji su, znači cenzura čitavih medija, onda ide državni resursi su kompletno u njegovim rukama. On se nalazi non stop u kampanji. I sada Fiskalni savet, pazi, Fiskalni savet, njihova, znači totalitarna ustanova koja, zamisli da to sada ova ekipa naša, profesor Komazes, Dragan Radović, Mitrović, Škobalj, Ivan Pajović, čitava ta Paravinja, da čitava ta naša ekipa uđe i pregleda budžet. Pazi, da li je bilo ovde rasprave o budžetu? Pa ti imaš ustanici 1804. godine. Ustanici, znači, prvo, kako je tekla Skupština ustanika? Prva tačka je imamo li mi para. Druga tačka imamo li mi džebane, znači metaka, a treća spoljna politika, šta ćemo da radimo. To je logika domaćina. Prvo mi da vidimo sa čim mi raspolažemo. Pa onda kad mi vidimo s čim raspolažemo, da vidimo ili smo mi dobro naoružani, da mi možemo da se suprotstavimo. Znači mi sad imamo izveštaj za 2022. godinu za završnog računa. Znači završnog računa koji je sve prošao. U tom završnom računu, znači to sada, i sada imaš ti pravu opoziciju, oni bi njih razorili na tim temama. Imaš stavku koja kaže, stavka budžetske rezerve. Da objasnim gledaoše šta su budžetske rezerve. To je kad imaš kući, ti i žena stavite na jednom mestu, svaki mesec malo stavljaš para za, ne daj Bože, da intervenišeš. Na budžet od 16-17 milijardi ti možeš da staviš recimo 20-30 miliona evra da ti možeš u slučaju nečega hitno da intervenišeš. Mi imamo na toj poziciji milijardu evra. Sad dalje,
A 500 miliona evra, znači fiskalni savjet piše ovako, za 500 miliona evra u budžetu piše poverljivo. Ne smije niko da pita gde je. A ne ide na bezbednosne strukture, tako piše. Ne ide na bezbednosne, znači ne ide na vojsku, policiju, pa ti kažeš nešto. Branko, ova opozicija bi mogla da ih rasturi na ovoj temi. 500. Da ih param parča, da ih uništi, da ih A što ne radi to? A što ne radi? Pa zato što to je njegova opozicija. Branko, to pitam ja, mislim, što ne, pitam ja i sebe. Pa šta misliš što ne? Pa to je njegova opozicija. I sad ćemo tu njih da raskrinkamo. Znači, to je osnovna stvar logike. Čekaj, 500 miliona evra, piše stavka 500 miliona evra je poverljivo. Zašto to služi? Pa za njegove kombinacije, znači ja smatram da se sigurno krade, sigurno do 3 milijarde evra se krade budžeta. Samo iz zdravstva se ukrade ogroman novac i svuda redom. Znači, i ti sad imaš jedan sistem koji je potpuno pripremljen, znači za korupciju, znači koji je, sistem je postavljen od predsjednika države do onoga na mesnoj zajednici, sve je korupcija. Zašto? Pa ona ju ukrade u mesnoj zajednici toalet papir, sapun, ovo, i kaže, pa čekaj, što to radi? Pa ja, što ima veze? Ja sam to uzeo, a ovaj što vodi mesnu zajednicu, on ukrao 200 evra, 500 evra. Kad pitaš onoga, čekaj, što kradeš 200-500 evra, što je to prema predsjedniku opštine, on kaže 10, 15, 20 hiljada evra. Kad pitaš predsjednika opštine, kako može iz državnog budžeta, znači to što pripada narodu, kako možda staviš ruku, to je greh pred Bogom. On kaže, pa šta ja sam uzeo 50.000, 100.000, ovi ministri uzimaju po 1.200.000. Kad pitaš ministre, čekaj bre, kako može ti da 1.200.000 da ukraš, pa šta je to prema ovima koji kradu 100, 200, 300? To je taj negativni sistem i to promeniti, to ne može bez revolucije. Bez revolucionarnog uništavanja tog totalitarnog sistema. Ne može to, mi ćemo sad ići na izbore gde je sve to već, znači taj totalitarni sistem ima i taj novac koji je neophodan za potkupljivanje i tih 64% će reći da, mi živimo isto i mi 19,2% će reći mi živimo još bolje. I sada dolazimo do finala. I ti sada u čitavoj toj manipulaciji, on ti je manje od 60 dana ti je ostavio. I ti ćeš ići na takve izbore, nikakvi izbor, koji su napred namešteni, znači istraživanja javnog mnjenja, pokazuju da on već ima 37,8%. Ima, verovatno. Da ova kriminalna organizacija zvana SPS ima 9,5%. To je već 47-48%. Svi, i sad će onda vidjeti ko njemu tu bude trebao. Odnosno, mi smo okupirani. I američki namjesnik u liku ambasadora koji to pokazuje, znači, uzme ambasador i sedne na mesto predsjednika Skupštine. Čekaj, da li može u Kongresu da sedne ruski ambasador, ajde ne može, mi smo niko i ništa, da ruski ambasador sedne na mesto predsjednika Kongresa. A on može da sedne i u fotelju i kancelariju predsjednika Srbije ili premijerke Srbije i da kaže ja sam evo danas, a vi tamo idi ti tamo u onu kancelariju iza. Znači mi smo okupirani i vi u okupaciji izlazite na izbore. I sve ovo što sam izneo, izlazite na izbore. Šta time radite? Pa vi njemu dajete legitimitet. I uporno, posljednji, sigurno koliko, 7-8 godina pričamo da treba bojkotovati. Kaže, pa šta bojkot? Pa to nema pojma, pa kakav bojkot? Bojkot ne može ništa. Gledajte, to samo zato što ste politički idioti. Vi kad idete na nešto, kad idete gde je nameštaljka, znači, gde je sve unapred izrežirano, znači vi prihvatate pravila te igre, koja je unapred izrežirana, nameštena, kriminalna, pokvarena, lažna, jer kažu slobodni i fair izbori. Šta je? Gde su sad ti slobodni i fair izbori? Gde su sad ono što se ta lažna njegova opozicija rekla, čak i on i rekao to otvoreno, moja opozicija, jer on je toliko bahat. Ta bahatost će istorijski gledano uvek, i Milošević je tu svoju bahatost, jer baba Jula, njegova žena, je dovela bahatost do vrhunca i mi smo sad upravo u toj fazi tog vrhunca. Tako da ti izbori su prevara, ko ide na nameštene izbore unapred je politički idiot koji ne zna politiku, pa dobro, bavi se svojom matematikom, bavi se svojom poljoprivredom, bavi se to što zna atomskom fizikom, bavi se istorijom, bavi se knjiga, ali nemoj da nastupaš kad veze sa životom nema.
Mi imamo da su profesori univerziteta izlazili i podržavali referendum Vuka Jeremića da mi izlazimo na referendum i glasamo da li je Kosovo i Metohija naša ili nije naša. Znači ti imaš stan, upisan si u katastar. I sada stanari zgrade, ajmo da glasamo da li je tvoj stan ili nije. Znači time se ruši elementarna građanska sigurnost, privatne svojine, slobode, institucija. I vi idete da mu date legitimitet. Da je bio bojkot, on bi davno bio gotov. Zato što bi bio usamljen u svom ludilu. Čega se najviše ludak plaši? Da bude sam. I onda bi bio sam u skupštini, nego ti u cirkus dobro. I šta ste sada vi dobili time što ste ovih godinu i po dana bili i cirkus pravili u skupštini? Pa šta se time dobilo? Pa ništa. Pa istraživanja pokazuju da nismo dobili ništa. Apsolutno ništa. Narod koji je glasao za tu poziciju vidi da nije dobio ništa. Izvinite što je sad umešao Branko. Dakle, ako gledamo sad prošle izbore i gledamo rezultate istraživanja sada koje je uradio Đorđe Vukadinović, i apsolutno sam ubeđen da tu samo će Vučić može da dobije gore dole. A isti odnos snaga će biti, ništa se nije promenilo, a pritom Srbiji odmah posle izbora, po mom nekom ličnom mišljenju, preti scenario na Gorno Karabaha. Tako je. Dole na Kosovu. Tako je, to ćemo sad posebno, ali da završimo toko izbora. I ti izlaziš, znači to je šibicarenje. Napisao sam tekst ko hoće da pročita, šibicarenje. Znači ti ideš tamo gde će te, znači apsolutno nema kuglice, nigde je nema. I ti ideš tamo ubeđen. Zašto? Zato što te američki ambasador, namesnik te naterao da ideš jer ti moraš da tu ikebana demokratsku pokažeš svoju kao demokratiju. Sve, da se forma ispoštuje. Kakav bre? O čemu? Vi učestvujete u kriminalnoj radnji. Vi podržavate kriminalnu radnju. Bojkot, znači bojkot znači, to je politička volja, neću da učestvujem u tome. I da smo to uradili 2015. 16. 17. on bi bio gotov. Jer nema legitimitet. Pazi šta on njima rekao kad je crvenio i ludio u skupštini. On je njima rekao, a što ste izašli na izbore? Znači, ja imam legitimitet. Kad on nema legitimitet, onda mi možemo, što profesor Simić je uradio, jedini pravu stvar koju smo mi podržali u tome, da napiše da sve što se desilo, da je prekršen ustav. Znači sve što je on profesor Višeslav Simić. Višeslav Simić je jedini napisao. Znači svi ovi ostali, palamuđenje, ja moram da koristim te rečnike. Drugo, Gerald Celente ima ekonomista. Pa ko može neka pogledanje, Celente se zove, znači da vidi kako on ima malo italijanske krvi, južnjačke, kako on pljuje, plače nad sudbinom američkog naroda koji vode idioti. Koji politički idioti vode američki narod. I on kaže, ljudi, da li ste vi normalni? Oni će nas totalno uništiti i tako dalje. To se ovde isto dešava. Znači, mi smo imali jednog svetskog intelektualca, rodoljuba dokazanog, koji je napisao, mi smo to podržali, ono što smo mi koji nismo stručnjaci za međunarodno pravo, ali smo na svetskim tržištima tolike godine, pa primoran sam da znam međunarodne ugovore, kako se poštuje, šta se radi. Znači, ovaj uzurpator, veleizdajnik, je pogazio ustav, sva načela i svaki dan to radi. Pogazio zakon o predsjedniku države, krivični zakon, član 303, 304 i tamo dalje, krivični zakone, međunarodne zakone, znači sve Ujedinjenih nacija, 1244 i Bečku konvenciju i to u članovima, pa sve nabrojali smo, od 2, 46, 50 do 52 i tako dalje. I sve što je on potpisao ili sve što je premijerka prepisala ili ko je već potpisalo, znači to je nevažeće. I mi sad imamo, zahvaljujući profesoru Višeslavu Simiću, mi sad imamo da je neko obavestio međunarodnu javnost i sutra da dođe do toga da se sruši taj sistem. Mi kažemo, gospodo, ali mi smo imali grupaciju stručnih naših ljudi, predvođeni ovim stručnjakom, koji su napisali da sve to što on potpisuje nevažeće. I mi se sada pozivamo na to i mi to usvajamo i hapse se, sudi se za veleizdaju, znači u areni. Kad je Milošević pao, rekao sam da ih treba sve pohapsiti i da se sudi u Sava centru, ali pošto je sada obilje pljačke, otimačine, gde učestvovali, znači mora se uraditi ta od
lustracija Sudi bilo od gde, 90... samo da im se sudi. Ne, javno da se sudi. Javno da se sudi, da se dovede kamere, da se dovede oni radnici koji su opljačkani njegove firme, da se, znači, svi oni koji su bili u sistemu pa će reći šta se sve to uradilo, da im se javno sudi, jer nema katarze, nema pročišćenja dok ne budu kažnjeni. I kaže, nema revanšizma. Ne, ima osveta. Ne revanšizam, osveta, to ih čeka. Narod koji je ovako ponižen, narod koji je ovako opljačkan, narod koji je ovako ismejan, narod koji je ovako uništen, traži pravdu, traži slobodu i traži osvetu. Osvetu mora da donose novi ljudi koji će reći po zakonu. Znači ništa mi nećemo da uradimo što nije po zakonu. Zakon o lustraciji. Kogod se od 1989. do, oni već od 45. su i otišli, više nisu živi. Znači, kogod se bavio politikom, više nema prava ništa javno, ni jednu javnu funkciju da obavlja do novembra 2023. godine. Zakon o poreklu kapitala. Oni koji su od 89. pa na ovamo, kako sam od 1984. na tržištima, znam kako su se tajkuni, ne samo naši, ja znam sve istočno-evropske tajkune, jer sam radio na tim tržištima i video sam kakvi su to banditi. Znači, oni nisu inteligentni, oni nisu stvorili to na projektu, na pronalazaštvu, na zapošljavanju ljudi, na nečemu što ima privatnika, ali nisu mogli da stvore takav kapital. Mi pričamo o tajkunima, oligarsima, da li su to američki, evropski ovi ili istočno-evropski, koje najbolje poznam, pa i ovi kompletno balkanski, oni su to stvorili na prevaru, pljačkajući državu i narod. Znači, mora da se donese zakon, mora to da im se oduzme. Znači, mora da se to oduzme. Mora da se, znači, konfiskuje taj iman. Znači, to su izborni i kaže, gospodo, ovo podržavamo. Ko hoće ovo da sprovede, taj može da dobije naš glas, ali ne tako da mi glasamo za njega, pa on ode 4 godine na berzu u parlament pa se dogovara sa njima, nego jedan novi politički sistem o kome sam već posljednjih 10 godina sve pregovorio, direktne demokratije. Mi smo sve više u veštačkoj inteligenciji, mi smo sve više u dobu digitalnom, a oni hoće da vladaju na prelazu nazad, iz feudalizma ka robovlasničkom sistemu, jer hoće da naprave digitalni koncentracioni logor. I svi koji ovo slušaju treba da znaju da će naša deca živeti u tom digitalnom koncentracionom logoru ukoliko se mi ne pobunimo. Sad vi slobodno izlazite na takve izbore i dozvolite da prave budalu od vas. Branko, sad šta mi u celoj ovoj priči interesantno? Ok, pošto ovo što vi pričate i što ste rekli recimo za fiskalni savet, tamo se drži neki 500 miliona evra za neke potrebe, ali to je poverljivo, ne smeš ti da znaš, ne smeš da zna niko drugi. Pogotovo ne narod. Kakav narod? Sad, šta je sad tu interesantno? To sigurno zna i Christopher Hill, znate. To zna i ovaj Scholz. To znaju ovi nesretnici iz Evropske unije. Ako mi to znamo, a znamo. Sad, neko njega iz međunarodne zajednice očigledno debelo podržava. Što onda naravno dovodi do zaključka da je on prodat, znači on je prodat čovek, ali onda je sa njim prodata i ova opozicija. Tako je, u paketu idu. A zašto je on ucenjen? Zašto ga oni podržavaju? Zato što je cilj krstaša već 1000 godina da unište Srbe kao remetelički faktor na Balkanu. Tebi sam poslao, ja sam sad pročitao sve 3 knjige Slobodana Jovanovića. Izvijem se, Slobodana Jovanovića, ok. O Slobodana Jovanovića, o kralju Milanu, Vlada Milana Obrenovića. Znači, to je upravo, zašto to radim? Pa radim zato prvo da osvežim svoje znanje i da vidim kako istorija se zapravo ponavlja. I to što su naprednjaci doživjeli, njih je posle pada, tamo 1898. znači oni su ih linčovali, 148 je ubijeno, to je katastrofa što su im radili. Znači, to isto mora da znaju ovi dana što su bahati, bezobrazni. Znači, oni moraju da se privedu pravdi zakona ili će ova potpuno da nestane. Znači, cilj naših vekovnih neprijatelja da nas istrebe. I mi ćemo biti Palestinci
na Balkanu. Mi sad imamo istu poziciju kako što je uvek bila. Svi ostali narodi su legli i ljube noge i skute NATO zlikovcima. Jeste. Je li tako? Doslovce. Sem nas Srba. Jer on to vodi ka tome. On sad hoće kao Ukrajinu što su promenili svest. Kao što su Hrvatima promenili svest. Znači, kao što su Crnogorcima promenili svest. Znači, koji odjedan puta postaju mrze Srb. Pa znaš šta kaže ima u Tacitovim analima? Kaže, piše Tacit. Kaže, oni ljudi kojima pomogneš, oni te najviše mrze. Skraćujem. Zašto? Zato što si im pomogao u trenucima kad su oni bili slabi. I onda oni žele što pre da se oslobode tog sećanja. Pravi ljudi kad su u nevolji, pa im pomogneš, on to visoko ceni i poštujete. Recimo, od 2000 članova mojih familija koje sam ja pomogao 96. godine, 95. kad su proterani u etničkom čišćenju, samo 2 familije se ostale koje to poštuju. Ovi su ostali rekli, ma koga? To je znači gubitak potpuno morala. I mi sada pričamo o nameri da se Srbi svedu, to je namera, da se Srbi svedu pod jednu šljivu i to osušenu. I ta namera do sada se odlično i on njima odlično služi za to. Njima odlično. Ali se odjednom dešavaju tektonski poremećaji u svetu koji mi ovde, politički establishment taj, apsolutno ne razume. Oni veze nemaju šta se dešava u svetu. Znači, mi imamo autošoviniste, kako ti kažeš, liberaše, malograđanere, koji su mediokriteti, palanački. Ti si žive u Americi, ali nije te neko iz kongresa finansirao. Nisi dobio novac zato što si pljuvao po Srbima kad su bombardovani, nego si bio na tržištu i krvavo si zarađivao. I svako od naših koji živi na polju, da li je on kelner, da li je on hirurg, da li je on bilo šta da je to je krvavo zarađen novac, računajući Novaka Đokovića, Jokića i tako dalje. Pa idi na to tržište, pokaži. Znači, ovi liberaši o kojima ti govoriš, malograđaneri, palanački mediokriteti, oni nikada u životu nisu zaradili jedini evro, dolar na svetskom tržištu. Oni su paraziti. I oni imaju parazitsku svest da služe gospodaru. A gospodar je u ovom trenutku poludeo i ludilo mu se uvećava. Znači, američki korporativni fašizam, jer mi sad imamo taj problem, američkog korporativnog fašizma, koji mora da se sruši. I on se ruši u Ukrajini. I sada, da bi on pokušao da opstane, on će Gazu napraviti, Kosovo će napraviti, Kino će uraditi ono što treba da uradi, što njoj pripada i tako dalje. Znači, on traži sada izlaz na potpuno pogrešan način, ali nikada neće, makar celu planetu zapalili, odreći se političke moći koju gube i bogatstva. Tu je suština njihove vladavine. A svi ovi što ih obslužuju, znači što izdaju svoju naciju, što izdaju svoju veru, što izdaju svoju tradiciju, oni su maloumni, oni su jednostavno materijalno, njima je materijalno iznad duhovnog i najvažnije, tu da dobiješ, ja sam prošli put i rekao, $56 miliona u budžetu američkom je dato za suzbijanje ruskog uticaja prošle godine u Srbiji. A jeste čuli za operaciju, nije sada bitno odakle je izvor, možda niste čuli, ali ajde reći ću, dobio sam informaciju, što se kaže reklami ptičica, da je počela operacija Crvena ptica. I da je za tu operaciju u ovom trenutku, sada, pričamo o danima, par dana pre ili... 20 nešto miliona, jel? Jeste, 22 sam ja dobio informaciju... Da, ja sam dobio 26. Dobro, miliona evra... Obezbeđeno da bi se eliminisao proruski uticaj u Srbiji. Proruski, ja sam ovako dobio proruski uticaj vezano prvenstveno za Kosovo i ovo što se dešava dole. Znači, mimo onih 56 što je dato. I sada pazi ovo. Znači, evo, malo pre sam ti rekao, ja sam jutros u 5 otišao na put izvan Srbije. I imao 4 sastanka i vratio sam se u ovu emisiju. I sve sam ja vozio. Znači, da bi napravili
na tržištu, izvoz neke robe, neki projekat finansirali, da li je ribnjak, da li je proizvodnja. Bogu hvala. Nije bitno šta je, ali je proizvodnja. I sada, znači, i to je naš život, mi smo stvaraoci. Mi stvaramo nove vrednosti. Stvaranje znači da proizvedemo ovu šolju, da zaposlimo ljude koji će proizvesti tu struju. Političari, dragi gledoci, su paraziti koji žive od vas. I onda vas prave budalama i onda vi izlazite na izbore da bi oni vas pravili budalama, da bi vas pljačkali, krali i da bi vama vladali. Šta treba da se uradi? Pa ne izađeš na te izbore. Bojkotuješ je. Jer bojkot je politička odluka. Branko, samo jednu stvar sam hteo da definišem sa vama, evo sada kada vi pričate o bojkotu. Ovako stoje stvari. Dakle, ovi ljudi kojima sam pričao, bogme su me saslušali. I rekli su oni, i mi smo bojkot, da li im se zgadilo sad sve, i tako dalje. Dosta njih, dobro, to je sad neki krug ljudi sa kojima se ja viđem, ali ni njima se nije toliko zgadilo to izlaženje na izbore kao ranije, kad su ovi vikali liberaši bojkot, ne znam, jada. Sad on mene pita, jedan me pitao, kaže, Vuče, a da li će se on osjećati vrlo nezgodno ako ima katastrofalnu izlaznost, što samim tim njegov legitimitet urušava, da li će to zabrinuti iz Evropske unije? Ja sam rekao, hoće. Naravno. On to u svojim govorima kaže. Ja imam ljude koji mogu da ga slušaju. Ja ne mogu da ga slušam. Takav sam energetski. Ja tu ludaka ne mogu da slušam. Ja ga dugo istezam. Ali imam moga kuma koji možda ga sluša, moji prijatelji koji mogu da ga slušaju i onda oni meni izlače. On je u nekoliko navrata, čak i pre neki dan rekao čega se on zapravo najviše plaši. Bojkota. A dalje istorijski, pročitao si prikaze ove knjige oko Mussolinija. Najviše čega se Mussolini plašio je bio bojkota. U punom zamahu kad je potpuno za godinu dana je promenio komuniste koji nisu i socijaliste koji nisu imali snage da izvrše ono što treba raspad, pričam znači o 1921. i 22. Znači i oni su se zaprepastili kako se svest naroda promenila koja je tražila nešto konkretno. A ja ću reći ono u čemu sam učestvovao. Znači 2000. godine u aprilu mesecu Đinđić meni kaže ajde da izvedemo narod sad na ulice, ja kažem neće izaći. Ma hoće, vidjet ćeš, ja kažem neće izaći. Nije dobro pripremljeno, nije dobra atmosfera, u opoziciju nemaju poverenja. Međutim, on uzme i organizuje, to je bio april 2000. godine i maj, april-maj. I izađe, ma nije bilo, ja sam isto izašao, i bilo je negde možda 2.500–3 hiljade ljudi. On je očekivao 200.000 ljudi i tako dalje. Znači, to je bio odgovor na jednu katastrofalnu organizaciju i na jednu katastrofalnu politiku. Tada sam ja platio istraživače da istraže popularnost Đinđića i istraže popularnost Koštunice, koga smo već obrađivali nesretnika. Je li tada Đinđić bio na 8%? Đinđić je tada bio na nekih 2,38, a Koštunica na 3,48, tako otprilike. Dobro. To je, znači, april mesec 2000. godine. Da bi u decembarskim izborima Koštunica izašao na 83%. Šta je to? To je ta preokret društveni koji se dešava u trenucima velikih društvenih potresa i događaja. To mora da se desi u Srbiji. Kada? Pa kada plate budu 150 evra i kada penzije budu 80 evra. Kažu, vidi, ovaj ludak se sad tome raduje. Ne, ja se ne radujem. To će ja sada kažem, ja vam kažem kao rodoljub i kao stručnjak, ako može da se živi na neradu i na zaduživanju
onda sam ja potpuno u krivu. Ali svi znaju ljudi da niko ti ništa ne poklanja, ovi čuveni biznismeni koji nemaju kancelarije, koji okreću stotine miliona, milijarde, a kad treba da plate čaj nemaju u kafićima i tako dalje. Znači, oni su ti svi kako bih rekao, u vazduhu sve uzimaju. Znači, ali kad dođe do realnog plaćanja, onda nestaju. To je metafora političkog ološa, koji sve obećava zaduživanje. Onog trenutka, znači, kad me pitaju, pa koliko će on još da vlada? Pa gledajte, ako proda EPS, mi smo onda kičmu slomili. Naravno da će onda još teže biti ekipi koja dođe iza da sve to povrati, a povratit ćemo. Zašto? Pa zato što ste kupili nešto ispod cene. Isto kao što, da li su kupili Rusi ili su kupili Amerikanci ili Evropljani, to je potpuno nebitno. Znači, gospodo, i NIS je isto tako jeftino prodat. Znači, mi tražimo da se sedne, kaže, pa ne možete da nas ucije zato što jedan ludak vodio tu zemlju i mi ne priznajemo uopšte sve to što su to oni radili, mora da se sedne kao u revoluciji. Kad dođe do revolucije, kaže, gospodo, puj pike, više to ne važi, važe nova pravila. Nama je potrebno rušenje totalitarnog političkog sistema i stvaranje novog sistema koji se bazira na direktnoj i neposrednoj demokratiji i koji je apsolutno moguć u ovakvim tehnološkim uslovima i vladavini stručnjaka. I sada, kad je reč o bojkotu, znači mi ne kažemo, bojkot, pa mi sada parazitiramo na bojkotu i sada se super je što je bojkot. Ne, bojkot pokazuje da narod neće više to da prihvati. I izađe, recimo, da je pravi bojkot, ne bi izašlo više od 25-30% ljudi. Pa to sam sada pomislio. 30% bi bio takav poraz za njega. To je bila takva šamačina. On bi se Branko usrao. Da, to si ti rekao. Apsolutno. Apsolutno. I cela Evropska unija. Jeste. Jer onda ih tučemo najjačim oružjem demokratskim, bojkotom. To ne priznajemo. Mi to ne priznamo. Istovremeno, ti sada koji su bojkotovali, narod hoće nešto novo. Je li bilo 150.000 ljudi na ulici? Ja sam bio od tih 2 puta sam bio. Jeste. Zašto? Zašto sam bio? Da vidim da li ima te energije, pošto imam iskustva s ulice od 81. godine, u protestima razne vrste, i video sam da je to strah pred masakrom koji se desio, ali je narod izašao. Narod je izašao. I video sam prevaru organizatora, iza koji se skrila ta lažna opozicija. Dobro, ali tu pričamo o liberaškoj opoziciji mahom. Ne, čekaj, što braniš ostale? Daj da otvorimo. Ne. Vuče, nema veze, otvorimo, ajde, okej, razbijamo. Najmanji je problem ovi koji su za Evropsku uniju, oni su. Znači, mi imamo, i ja već u tvojim tekstovima, znači imamo ove autošoviniste, liberaše, malograđanere, oni u ovom trenutku su potpuno, kako bih rekao, oni su se opredelili i oni su potpuno jasni. Znači, Srbi su za njih divljaci, bezubi, Srbi su varvari, treba nas uništiti. I oni su otvoreni. Međutim, mi imamo drugu ekipu koja je jako opasna. Ja ih zovem estradne patriote, odnosno salonsko-slavski Srbi, odnosno profesionalni Srbi. To su svi ovi koji se zaklinju u srpstvo, ali su na budžetu uzurpatora, ali idu kod američkog ambasadora svake nedelje. Jel smemo da ih imenujemo? Apsolutno, od Boška, ova mala zavetnica, to je sve projekat njegov, Vučićev projekat, pa nadalje, sve, pa onda dalje. Bokan, znaš da je Bokan ušao jesi video to? On je ušao u savet filološkog fakulteta, u filološkog našeg fakulteta. Znači, da vidimo šta su dobili. I on ih sve kupuje. Nekom da stan, nekom da ovo. Znači, za mene je sad to udarno da treba da... Znači, ovi su jasni, veleizdajnici podržavaju to i oni su manjina Srbije. Dajte nam samo, otvorite medije da ljudi čuju, pa će da... Jesi vidio onu ambasadorku Srbije, onu nesretnicu, Milićku, sa Tompusom u Zagrebu? To je katastrofa. To su oni, primitivci.
primitivci. Jer oni misle sve što dolazi Evropa. Pa čekaj, ja sam gledao u epicentru Frankfurta, Amsterdama, jezive primitivi, to čuvene navodno porodice koji su primitivci par excellence. Primitivci. A da ne pričamo o Americi gde si bio... A pasite, Branko, ja recimo ovde volim, volim Gosan Ljepović. Ja znam da ga vi volite isto. Volim Da, veliki stručnjak. Jeste. Aleksandra Pavić. Jeste. I super je tip, pa vidiš po njemu da je super čovjek. Oni izlaze na izbor. I Branimir Nestorović koji je više dimenzionalan tip, pljuvali su ga mnogi, sjajan čovjek. Oni izlaze na izbore. Da li su politički naivni? Pa isti su politički idioti. Okej. Pa ne moramo znači, zašto izlaziš? Zbog čega? Što vi ćete ga dobiti? Znaš da ćemo, evo sad, pošto će gledati emisiju. Pa ljudi, pa ne mogu te priče. Izađemo sad mi, da bi ga pobedio, mora da bude organizacija. Čak taj DOS, kad se formira, znači, sve većim delom išlo kod mene se skupljalo i u mojoj kancelariji je bila udbaška kancelarija koja nas je prisluškivala godinu dana i tako dalje. Mi smo to znali, ali ništa, pa mi radimo sve ono što samo vi radite vaš posao, mi ćemo da radimo naš posao. On ne može da se sruši na izborima. Ne može. To što gostujete na Happy-u, u aktuelnostima, ljudi, pa on vas navlači. To je zamka. Jel kapirate da on vas navlači? On vas navlači na svoju zamku. Ne smete da imate nikakvih dodira sa njim i njegovim režimom, jer oni su zaraza. Oni su zaraza zla koji uništava Srbiju. I vidite, kod Marića, znači ja sam prestao da idem kod Marića, ja Marića znam 35 godina, znači, ja sam prosto idem posljednji put 2011. godine, kad je isekao moju emisiju, marš, da ja budem u emisiji da tvoje masturbacije i ostaje budalaštine, znači, to je sve deo zajebavanja naroda, kad si malo pa rekao onu reč, hajde da otvorimo, bre, hajmo da tu čiri, da otvorimo, da otvoreno pričamo. Ljepović je nesumljivo to, i ovi ljudi što si rekao, pa gde ćete? Ste vi normalni, bre? Jer vi sad, to što vas je pustio o aktuelnostima i vi tamo, to je fora da bi, pa kao da bi narod to video. Ja sam to Đinđiću govorio koji je također bio politički idiot, zato je stradao. On je bio par excellent politički idiot. Prvo, on ništa nije znao o srpskoj istoriji. Možda veruješ? On ništa nije, on je srpsku istoriju počeo da uči tek kada je postao premijer i rekao, dečko, pa ti moraš nešto da znaš, bre, nemaš pojma, bre. Znači, on je meni govorio, ajmo na Pink nazove, to je bilo recimo, ajde kažemo, 93. 4. Ajmo na Pink, pa ćemo, a što? Pa mi kad dođemo, znaš da nas narod čuje, da, to je ona priča, ajmo da uđemo u njihove redove, pa ćemo ih tako pobediti. I to se nikad nije desilo. Nikada u istoriji se nije desilo. Nikada, jer ti postaješ deo zla. I postaneš deo zaraze. Ti se zaraziš. Tako je. To je suština. Nikada, evo ovo malo, Branko ima više iskustva, stariji, ali obojice imamo prilično radnog i životnog iskustva. Nikada ta priča, ti se infiltriraš u njihove redove, pa onda iznutra. To nikada, nigde nije uspelo ono što sam ja knjiga pročitao i ljudi što sam upoznao. Ti se promeniš, a ne znaš da si se promenio. Evo, savjetujem gledalcima, kratka je priča. Počnite da čitate, ljudi. Ništa ne znaju ljudi i ništa ne čitaju. Pročitajte kratku priču genija Gogolja. Zove se Portret. Pročitajte priču o umetniku koji se muči, a stvara. I odjedanput i teško živi. I onda kaže, pa ajde napravit ću jedan portret onako za neku gospođu bogatiju da mogu da dobijem, da preživim. Pa napravi jedan, pa napravi drugi, pa napravi treći, pa počnu pare da dolaze. Dobro. I šta je poenta? Pa izgubi svoju umetničku stvaralačku vrednost. Ali da nije išao u tom trenutku linijom manjeg otpora, treba i to da bude naravučenije, možda bi iz tog mučenja izraslo nešto da nije morao da pravi portret. Evo dalje, gospodo, gledajte Michelangela. Fantastičan film, sin se zove, znači o Michelangelu. Pogledajte taj film Michelangela. Kako stvara Michela, koji je meni inspiracija i hoću da pišem jednu dramu, razgovor 1505. godine između Michelangela i Leonardo da Vincija, koji su genije bili, ali u sukobu. To je jedna, kakva je to vrsta sukoba? Znači da se vratimo u našu realnost. Ta priča, mi izlazimo na izbore da bi nas narod video laž. To sedenje na Happy-u vas pravi budalama.
To što blagoglagoljate, mrsomudite i pričate, pogotovo oni koji ne skidaju se, koji su stručnjaci, vidio sam i kod tebe takve, koji su došli, pa oni su stručnjaci za haubice, stručnjaci su i za armije, stručnjaci su i za berze, stručnjaci su istorijski, sve su oni stručni, čoveče. I on ti je dao samo jednu zamku u kojoj ćeš ti da uđeš i da kažeš, ko priča? Kakva cenzura, pa pogledajte, ti ljudi gostuju, pričaju. A u stvari nema nikakvog efekta čitave te priče. Da bi ga porazili, mi moramo da imamo organizaciju. To znači bojkot i uporedo sa bojkotom pravljenje organizacije na novom nivou. Na nivou koji se razlikuje od stranaka. To, evo sada ponavljam, a to oni koji prate moj rad. Znači, ja ovo ne radim da bi ja postao kao što neki zlonamernici ili jede tupaje, glupaci, idioti. Aha, da bi on bio to, pa čoveče, ja sam to mogao da imam fantastične radnu biografiju, ja sam to mogao 80. godina, 82. 3. 5. da idem ka tim putem. Apsolutno imam sve elemente da sam teo da se time bre. Meni lično bavljenje politikom, meni lično je odvratno. Meni lično odvratno. Ne politički razmišljanje, političko, šta treba da se... Politika kao deo opšte ljudske delatnosti koja na sve zajednicu čini i da spasimo ovo čovečanstvo gde je zalutalo. To da. Ali ono opet idem se rukujem tamo s nekim i ostalo, znači meni to lično ne odgovara i zato sam ja pobornik toga da političare treba da menjamo kao čarape. Ujutru obučeš, uveče ih skineš. I niko nema pojma ko je u funkciji države, u funkciji naroda. Koga to briga? Koga to interesuje, kako se on zove? Oni su napravili od politike biznis. I oni od politike imaju novac i imaju moć preko koje onda drže totalitarni politički sistem. Da li si čuo nekoga, sem naše grupacije, vezano oko prelazne vlade stručnjaka, da kaže rušenje totalitarnog političkog sistema? Jesi čuo nekoga? Niko. Ne, svi su u fazonu kao pojavljuju se alternative koje će da idu na ove izbore, pojavljuje se desnica, ovo nisam ja rekao što ste, ili ja stvarno ne znam, Branko sad, mislim, teo sam kažem bez ezre, ne bez reći ću, ja stvarno ne znam u kojoj, šta je recimo dobila Milica Zavetnica, šta je dobio Miloš Jovanović, šta je dobio Boško Obradović, kako su razrovali Vuka, dobro, to znam, kako su razrovali Vuka Jeremića, ko je tu, šta dobio od njih posle ovih zadnjih izbora za liberaše, znam. Mislim, pričamo o desnici, pričamo o patriotskoj opoziciji. Oni nisu patriotska opozicija. Okay. Oni su Vučićeva opozicija. Plaćena, korumpirana, da bi igrali igrokaz. Ovo je jako loša režija. Ovo su jako loši glumci. Znači, ako ti sediš sa američkim namestnikom i on ti kaže, idi sad pi vino sa njim tamo, znači, mi imamo okupacionu vlast i ti sediš sa okupacionom vlast, izdaješ svoj pa neću da se, što ima sedim sa tobom, znaš se šta je zadatak ambasada, nećeš tako da se ponašaš. Američki schema, odmah doviđenja. Ja sam Đinđiću odmah rekao posle 5. oktobra, tamo, znači, kako rekao, u toj visokoj politici, znači moraš kao u visokom biznisu da imaš talenat, da imaš vijuge, ne možeš da budeš kreten. Oni su nam pustili namjerno da nas testiraju Solanu. Prvi koji je došao je bio Solana. Ja kažem Đinđiću, šalju Solanu, sad ćemo ga primiti. Ne, vrati ga nazad. Kažem, molim, vrati ga nazad. Naš oficir, obučen, da mu se obrati na španskom, pošto je njegov engleski kriminalan, nek se obrati na španskom i kaže, odlukom vlade Republike Srbije, vi gospodine, vi ste za nas NATO zlikovac i nemate pravo da uđete ovde i vratimo ga nazad. Šta bi time pokazali? Prvo, da imamo mušku stvar, drugo, da imamo nacionalno dostojanstvo, treće, da nećemo sa banditom da razgovaramo, četvrto, da smo mi jedna druga ekipa koja je došla i nema nikakve veze sa Slobom, Baba Julom i celom tom idiotskom izdajničkom ekipom koja je uradila što je uradila. Jesmo mi krivi za to? Jeste vi bombardovali? Pošto niste rešili problem sa Slobom, jeste vi rekli da je on faktor mira na Balkanu? Te vaše loženje,
što oni rade, lože kao i ovoga, a u stvari ga koriste samo za ono što njima treba. Znači, to su politički idioti koji operativno rade ono što našim vekovnim neprijateljima trebaju. Đinđić nije imao tu petlju da to uradi. Da smo to uradili, da smo uzeli i sudili Miloševića ovde u zemlji, što isporučujete ga? Ovde treba da mu se sudi. To na video, a sve na video, da znate tu numerološku. Znači, to je sve tako postaje. Znači, problem su politički idioti koji upravljaju Srbijom, ajde, od 1918. do danas, koji ništa ne znaju o politici, koji, da bi zadovoljili... Pazi, mi imamo u centru Beograda spomenik Nikoli Pašiću. To minirajte, bre, tog razbojnika. A stavit ćemo... U kojoj najvratniji nije ovaj degenerik. Jeste, slažem se. Ali prvo ovoga, pošto je prvi bio. Prvo njega da sklonimo odatle je bio bandit, razbojnik, koji je, i sve znamo šta je radio. Pa sad, evo, ja sam napisao sam povodom knjige o Milevi Einstein, Marić. Pa daj da stavimo njen. Ona je stvorila sve, a ne onaj prevarant. Evo, pročitajte taj tekst. I tebi sam poslao. Ona je sve. Čekaj, profesor Wagner kaže, jedan od najvećih tamo fizičara na fakultetu, kaže, čekajte bre, kakav Einstein kad je Einstein veze nema sa matematikom i jedan lenjivac. Da bi došao do tog, mora neko koji izuzetno zna matematiku i koji mnogo radi. Pa ko je to bio? Pa Mileva, koja ima srpski kvantni um. Pa što njoj ne dignemo? Pa i sada hiljade drugih koji tu treba da bude. Znači, to je namerno postavljeno. Sad, tebi koji su u marketingu, tebi koji ti jako dobro znaš od govora tela do onoga zašto kad je američki ambasador seo na mesto predsjednika Skupštine. Što si da u jednoj vladi narodnog spasa da on krene da sedne na mesto predsjednika Skupštine i ti si recimo premijer, taj kažeš, ej, prijatelju, gde si krenuo da? Alo, ambasadori sede tamo, što ste mislili, pa nismo mi kolonija da ti sedaš, da li je to ruski, da bilo čiji ambasador, ne možeš tako da se ponašaš, tačka. Ali mogu da vam kažem, Branko, evo sada, po meni, možda grešim, ali ću reći to javno, pred gledocima i pred vama, pokušaj jednog trika, opet Kristofera Hila, za koji sam ja ubeđen da neće proći, ali ajde. Šta je u pitanju? Imali smo vrlo simultano, podržavam apsolutno, spomenik generalu Draži Mihajloviću koji je podignut u Beogradu, pojavio se u Beogradu. Odmah da kažemo gledalcima, to nije jedan jedini spomenik. Ima ih na nekoliko mesta u Srbiji postoji spomenik generalu Draži Mihajloviću. I fantastično što je on, što je imao taj spomenik u Beogradu. I imamo premijeru filma, 2 dana pre toga, Heroji Halijarda, od Radoša Bajića, koji stvarno svedoči o četnicima koji su o istorijskim činjenicama spašavali američke pilote. Ali pazite sad ko je u Pranjanima na premijeri povodom, ajde da ne ulazim, Hill, Labus, ekipa. I sad, a ko se spašava? Američki piloti, Branko. I sad, ide kao da mi se čini da ide neka priča, a simultano kao i Draža, koji je simbol srpskog patriotizma, nacionalizma, cenzurisan, izboden, unakažen, valjan po blatu 50 godina od svake uštve i kretena i ludaka. Sada odjednom Hill podržava to. Hill podržava četnike, znate, to ide jedna indirektna poruka. Je li ima to smisla ovo što sam sada rekao? Pa ima, to je, on to gleda kao marketing. Tako je. Znači, on je čovjek bez ikakve... Ali da nam se malo kao Amerikanci omile, znate, pošto vjerojatno nam sledi neki pogrom. Ima još bolji primjer. Si vidio otvaranje ambasade, poslali su mi ljudi naši iz Vašingtona su mi poslali i zahvaljujem se, evo koristim ovu priliku, mene prati neki 65.000 ljudi i obavešten sam zahvaljujući velikom broju ljudi koji mi stvarno šalju prave materijale, zahvaljujem se. Ove zajebancije, to je, ljudi, mi se nalazimo u tragediji. Pusti kad plata bude 4.000 evra, penzija 2.200 evra, što možemo da dostignemo za 5 godina, onda ćemo zajebancije praviti. Nemoj da nam život prođe u zajebancijama. Znači, da li si možda video otvaranje naše ambasade u Vašingtonu gde je onaj nesretni Marko Đurić i cijela taj, i sad dolazi kako se zove jedan, onaj Escobar dolazi i onda jedan od onih igra čak i kolo, to licemerje, to
izveštačenost. To je ono, znaš, ajde da vas odradimo jer ste maloumni, jer ste kreteni. Pa dobro, Đurić nije daleko od toga. Niža, vi ste niža rasa, pa eto mi malo, kao što su stavljali, imamo slike, znači kad su Belgijanci, znači u Kongu je Leopold II ubio 10 miliona Kongoanaca. Znači mi imamo slike... Seko im ruke, noge... Mi imamo slike iz 1920. 30. gde su crna deca u kavezima i bela gledaju... I u Zoološkom vrtu. U Briselu. To se nikad nije desilo u Srbiji. Oni tako, objašnjavam gledalcima, tako na nas gledaju. Evropa na Srbe gleda tako već 1000 godina. I ja sam napisao knjigu Zašto mrze Srbi, gde sam dao zašto se to dešava. Zato što smo mi drevni narod. Zato što mi nastavljamo tradiciju Lepenskog vira, Vinče, zato što mi imamo sve ono što oni nemaju i što hoće da ponište i sve vezano za tu njihovu falsifikovanu istoriju. I, znači, oni na nas gledaju kao nižu rasu. Pa čekaj, zašto su ušli pa napravi take pokolje? Pa kaže, napad zato što smo Sloveni. Pa čekaj, Hrvati su isto to jednim delom Sloveni. Pa čekaj, Česi su Sloveni. Pa Slovaci su Sloveni. Pa i tako da. Pa što Slovenci su Sloveni, Makedonci, pa što njih nisu? A Srbe, znači, odakle god hoćeš, ajde, u 14. kad su ušli odmah u Maču, šta ti ono dete krivo? Ili ono što je brat Danko pričao ovde. Pazite, to treba da bude udarna emisija koji će celo da se prevede na sve svetske jezike i ona je, evo sad da pohvalim... A zločine dece na Kozari se prikazala Raša. I ono kako je Danko Vasović prezentovao, ne što je on moj drug i što ja njega drugarski volim, nego zato što tako se nastupa na svetskom tržištu. To su nama igrači koji sutra trebaju da igraju svetsku utakmicu. Novak Đoković, Jokić, Danko u ovom delu. Jesi joj kako on vodi taj intervju? Što je kod mene bio? Ne, što je bio u Rusiji, naravno. U Rusiji, nije ni kod mene bio loše. Bio je fenomenalan. Da. Nego mi govorimo o nastupu, znači, nesnishodljivo, znači ti kad vidiš Marka Đurića, ti moraš da se smeješ. Da on presta, ti kad vidiš Vučića kako ide, govor tela, ti vidiš da je čovjek potpuno nesposoban, da nema pojma sa života, i mi imamo takve ljude na čelu zato što smo mi kukavice. Mi smo krivi, ne zato što su oni nas porobili, pa oni nam stavljaju. Ne, pa što si izašao na izbore? Pa moram, građanska obaveza. Pa građanska obaveza i da ne izađeš da kažeš neću to, jednostavno to, neću da dam svoj glas. Pa tu kaže ovo je manje zlo. Ko je to idiotski izraz građanska obaveza? Slušaj ovo, manja obaveza, manje zlo. Znači imamo veliko zlo, malo manje zlo i još manje zlo. Ali zlo je zlo. I vi glasate za zlo. I nama je loše, zato što zlo vlada. A mi hoćemo da uništimo zlo i da mu ne damo mogućnost da vlada. I ovaj narod ima potencijal. Dalje, znači, zašto sam optimista? Pa znaš kako, uvek navodim to kad on neka razočaran sam, apatija, dosadno mi, ne znam šta, pa kažem, u 6 grama sperme ima 28 miliona spermatozoida. Samo jedan, ti, debilu, apatični, ravnodušni, mrljavi skotu, si dobio priliku. Zamisli šta ti kažu oni 27 miliona 999 godina, kako te oni pljuju. I ti si nezadovoljan. I sad hoću, ako imamo vremena da... Imamo Branko, naravno. To je suština razumevanja trenutka u kome se mi nalazimo. Moj život. Mi smo prihvatili zapadne vrednosti. Da sa mojim životom sve treba da se desi. Da u mom životu ja sve treba da progutam, pojedem, probam, uzmem. To je konformizam propale zapadnog potrošačkog društva. Znači, umesto duhovnih vrednosti i duše koju mi genetski prirodno imamo, nasledili smo je od naših predaka, naturila nam se ta konformistička i zatrovala naš narod tim konformizmom. Ma šta to mene briga, pa kaže, ma znaš šta, nisi uopšte u pravu, što bi ja se borio za moju decu? Kažem, molim, pa šta, ja ću, neka su oni bore za sebe. Pa čekaj bre, pa što su oni išli na Kajmakčala? Pa što su ovi išli na Kosovsku bitku?
Pa čekaj, što je kralj Bodin se i da vraća 1096. godina. Pa što hoćeš da prođemo? 35.000 dece od 14 do 17 godina je ostalo na prokletijama. Zašto? Čekaj, mogli su da odu u Austriju da žive po barovima, da se podaju pedofilima i tako dalje. Pa zašto su ostali tu? Zašto se 14.260 Srba vratilo iz celog sveta da se bori u Srbiji? I odmah da kažem, znači nisu se vratili samo oni iz Vranja, Užica, Beograda, Novog Sada, nego su se vratili moji iz Knina, iz Like, iz sela, znači koji su kopa rudu. Pa ne merem ja kopat rudu, a Srbija naša da. To je osjećaj zajednice, da pripadaš mi to hoćemo da vratimo. I čekaj, a šta je tvoj život? Pa to je, zamisli, jedan ogroman tunel i ništa se ne vidi i ti upališ šibicu i on izgori. Upališ drugu, on izgori. Ali mi hoćemo da ujedinjeno napravimo buktinju koja će u tom evropskom mraku, u mraku u kome danas živimo. Jer ovo doba ima već nekoliko njih je, jedna profesorka sa Jela i nekoliko iskusnih ovih publicista je napravilo analizu propasti Rima i propasti Amerike. Znači, od novca, odatle su počeli do perverzija i svega to što... Potpuno isti slučaj. I gde je danas Rim? Znači, a Srbi broje 7532. godina. Šumopad? Znači, molim? Šumopad? Ne. Šta nam je sada? Da, šumopad. Šumopad, dobro. Šta sad govorimo o tome? Znači, naš život su naši preci i naše potomstvo. Ako mi nemamo pravo, kako se stvari dešavaju, da ostavimo naše potomstvo u koncentracionom digitalnom logoru. I ovo što radimo, znači ovo ne radimo sada da bi Vuk i ja došli na vlast, pa Vuk bio premijer, pa meni puštao da ja radim infrastrukturu, pa put koji treba kroz Vojvodinu ili kroz Mačvu da košta 1.600.000 evra, a mi se ugradimo na 10-12 miliona. I to svi rade. I to svi po svetu rade. I onda smo uspešni. I onda pređemo, i sad je Zorana i ona ekipa, sad su oni Šormaz i oni ludaci, sad su oni opozicija i sad on kaže ovo, i to će ti biti na izborima NATO stranka, koja otvorila... A to će Vučić da im namestiti 3%. Pa naravno. Pa zato što onda će, mi treba da uđemo i oni polako rade na potpunoj promeni svesti Srba. Hoće od nas da naprave Ukrajince. Hoće od nas da naprave pokorene narode Balkana. Ne možete, gospod. Šta je rekao Putin? Zašto onaj govor njegov dobar? Zašto je njegov govor dobar? Šta on rekao? Pa čekajte, zašto Srbi? Znači, možete da ih uništite, ali ne možete da ih pokorite. To je to. I zato ova emisija i ovakve emisije imaju smisla. Znači, da gledaoci shvate, nisi sam i tvoj život nije promašen. Ako ima viši, uzvišeni smisao ideala odbrane, slobode, ne samo slobode nas, Srba, nego slobode opšte čovečanstva, vi šta rade? Pa čekaj, isto, ovo sa što se radi dole u ovom, pa da li gine onaj Jevrejin, onaj Palestin, pa to deo jedne kompletno tih bolesnih globalista koji sada prave, znači, da Netanjahu ne bi otišao u zatvor do života, dajmo sad da napravimo čitavu tu meću kako bi onda mi pokazali kao mirotvorci se. Znači, to kroz istoriju smo sve videli. I ovo je propast zapadne civilizacije, posle 2700 godina. Mi smo to doživeli. I mi sad ne treba da budemo apatični. Mi sad treba da kažemo, mi sad treba da radimo na tome da naša deca dobiju slobodu koju danas nema. Daću jedan primjer koji može da bude jako dobar, ilustrativan za one koji smatraju moj život i baš me briga izuze mog života. Znači imali smo 1389. Znamo šta se desilo. Smederevo je palo 1459. godine. Tako je. Despotija. 1804. sami Srbi prvi dižu ustanak. Pazi, protiv imperije. Bez obzira kakva imperija. I ono što je Napoleona zaprepastilo, kad je rekao svojim oficirima, Srbi, seljaci, skupili se i potuku imperiju jednu.
u nekoliko ratova. I sad imamo tih 345 godina. Šta kažu oni koji su živjeli u periodu 345 godina ropstva? Rusi imaju to po Tatarima 240 godina, od 1240. do 1480. Znači, šta sad kaže, koju ćeš godinu? Šta kaže posle pada Beograda, 1521. Šta sad onaj kaže? Jebeš ti ovaj život, odo ja da se, idem ja da i svoju iskonsku veru da promenim, jednom se živi, život nema reprizu, daj da se ja udenem, da vidim da... Pa nije tako bilo. Nije. Je tako? Nije. Jer ne bi mi opstali. Tako je. Ne bi mi danas takvi bili. Ne. Pa sada pitam. Niko iz Pećke patrijaršije tako nije razmišljao. Čekaj, a zašto tako sada? Zato što smo prihvatili zapadne vrednosti potrošačkog društva. Sad ili nikad. Ako ja to ne uzmem, ta pohlepa, to je uništilo tu zapadnu civilizaciju. I to je vodi u njen potpuni nestanak. Gotovo. Znači, ja mislim da će Evropa biti muzej. I da će u tom muzeju dolaziti ljudi da vide jednu propalu civilizaciju, materialističku, pohlepnu, gramzivu, koja nije shvatila svoje najbolje umetnike, svoje najbolje književnike, koji nije razumela Erazma Rostedamskog, nije razumela Šekspira, nije razumela od koga hoćeš nadalje. Branko, sramota mi da kažem, ja imam sestru i brata u Velikoj Britaniji. Oni su zauzeti, ja sam zauzet, čujemo se, oni ljudi imaju svoje živote, ali čujemo se, naravno u kontaktu smo. Brata i sestru u Americi. Ja njima pričam stvari kako sam ja razumeo Evropu, a ja sam ovde, ja sam u Srbiji, oni jesu Rosandići, ali ja im pričam o istoriji pričam im o istorijskim dešavanjima koji su oblikovali svet kakav oni žive danas. I oni se zapanje. Hoću da kažem koliko, nažalost, evo i ti moji, prva rodbina, dakle, ne umeju da cene ni svoje filozofe, ni svoje istoričare, ni svoje sociologe, ni svoje pisce, ni svoje umetnike. Pa mi nismo, moja generacija nije znala za Milutina Milankovića. Ja napišem tekst Koste Stojanovića, javi se čovjek koji stanuje u ulici Koste Stojanovića i kaže, hvala vam, tek sam sad vidio u kojoj ulici je genija staje. A Kosta Stojanović je po umu, između Ruđera Boškovića i Nikole Tesle. Mi verujete, Branko, da sada, pošto sam nešto kasnije, uzeo sam taksi. I vozim se, ovaj kaže, je li to ulica Dragoslava Srejovića? Ja kažem, jeste. I slučajno, kažem sam za sebe, uvek sam nešto malo zapinčan, rekao, znao sam gospodina Srejovića, pokojni. Ko je bio on? Ja kažem, pa on je bio arheolog, mislim, čovjek je bio na fakultetu filološkom, mislim, je bio rektor, ajde što je bio arheolog i moja baka, da, kaže on, ja, kaže, pojma, nisi imao, hvala vam, mislim. Da, ali gledaj, sad ta komercijalna civilizacija, on će znati da nabroji sve igrače Manchester Uniteda. I on će znati da nabroji sve i tako. Znači, cilj potrošačke civilizacije je zombiranje. I profesorka ova na Jelu je radila analizu američkog univerziteta i sve gluplji dolaze. Zato što je sistem prosvete, obrazovanja postavljen tako da izlazi krajnji produkt zombirani idiot, koji će da samo gleda, znači nema uopšte, znači ti kad čitaš, zašto je čitanje važno? Znači ti kad čitaš, znači ti čak možeš da ono što je hteo pisac da kaže, da ti to potpuno junaka u svojoj viziji drugačije doživiš. A ovo je parazitski način, sve ti dam od jedan puta. Televizija, a sad idemo mobilne telefoni, sve je gotovo, sve pipneš, sve od jedan puta tu, sve od jedan, ne mogu da čekam, ne. I zato mi imamo, recimo, slučaj zvaničano, nečito sam pre 10 dana, izveštaj, znači, Nemačke zdravstvene, Ministarstva zdravstva Nemačkog, 22 od 83-4 miliona Nemaca, 22 miliona Nemaca ima teške psihijatrijske i psihološke promene u ponašanju, u ličnosti i tako dalje, moraju da imaju psihijatra, međutim nema, i sad ide tržište, nema toliko psihijatara koji može toliko ogromnu količinu ljudi da primi. I onda Nemci, sada idu nemački, rade veštačku inteligenciju, psihijatri koji bi bar prvi udar taj
da ljudi ne bi izvršili samoubistvo, da počne da razgovara bar sa veštačkom inteligencijom, koja već postavljena tako da može da vodi razgovore sa njim. I to, Branko, zvuči jezivo, da kažem. Pa vidi, to je ono čemu ti satanisti ili globalisti ili korporativni fašisti teže, da ti budeš zombirani idiot. Pa, i ti sad ideš na izbore, a to oni rade. Pa da li je bilo izbora u koncentracionom logoru? Pa ovo je jedan oblik koncentracionog logora. Sve ti je dato, sve ovo ono, ali sloboda nemaš. Pa što onda ideš na te izbore? Dakle, radi se o suštinskom razumevanju prvo doba u kome živimo, a onda sistema koga treba srušiti i napraviti novi sistem. I ja sam tu optimista. Zašto? Pa mora to da propadne. I mi sada ovo što radimo kada se građani Srbije su na Titaniku, koji tone. I njih 64,6% kaže, ma kakvi, super je. Kad se budu našli u hladnom okeanu, nastaće panika. Naš zadatak kao intelektualaca, kao mislećih ljudi, kao rodoljuba, kao ljudi koji hoće nešto da urade, da se pripremimo za taj trenutak i da taj trenutak dočekamo spremni u smislu psihičkom, u smislu organizacionom, to znači ne, bojkot i mi sad sedimo i čekamo, šta će, mi čekamo da Putin izađe na Dunav, to su ti ovi sada profesionalni Srbi, da Putin izađe na Dunav, Putin da pobedi, dođe ovde i sad kaže, sad će ovaj da bude. Čekaj, mi nećemo da budemo ruska gubernija. Kada sam ja pre 20 godina, pošto sam dugo u javnosti rekao, da mi Rusi, znači mi i Rusi, imamo dušu zajedničku, ali da su Rusi bliži Prusima i istočnim Nemcima nego nama, to je bio šok među tim patriotama. Zašto? Pa zato što oni to, pa jeste, oni to doživljavaju kao, pa to je sad napada Rusima. Ne. Znači, ja te pitam... Ali vi ste uvek najpozitivnije pričali o Rusima. Čekaj, ja te pitam, da li si bio nekad u Rusiji? To je prvo pitanje. A drugo pitanje, da li si bio izvan Moskve? Jer Moskva i ostatak Rusije nije ista priča. Znači, ako si to, ja sam to sve prošao, sve video, bio sa njima, bio na minusima i znam duh tog naroda. Ali, što se tiče ingenioznosti koju mi Srbi imamo, tako sa onima koji imaju negativne energije, pa ono kaže, mi smo, pa džaber to sve radi, što je, Srbi su stoka i ovo. Kažem, ti si stoka. Ti si stoka. Znaš koja je stoka? Isto, Branko, isto. Ne narod. Slušaj, ja znam da će sad ovo da bude jeres. Ali meni odmah kaže, znači, ja nastupam ne da bi dobio političke poene od dodvoravajuće se naroda, to me uopšte ne zanima. Ja govorim ono što smatram da treba da kažem, a vreme će pokazati da li sam u pravu ili nisam u pravu. Znači, narod ovaj srpski, koga mrzi, to potpisujem, koga mrze političari, svi, i vlasti, i opozicije, i zapada, i istoka, oni mrze svoj narod. Drugo, oni su paraziti. Znači, narod srpski je svojoj kvazi eliti dao blanko i rekao, evo, naši životi, mi smo spremni u prvom ratu da ginemo, u drugom ratu da ginemo, 99. godine da se suprotstavimo. Ja sam bio na tom ratištu 99. godine. Ta energija tih momaka, to je bilo veličanstveno. Ja kad sam drugi dan došao, da čovjek su mislili da ću ja sad pobegnem, javno sam lično, ne, jesu oni nas napali? Jeste. Ja sam rekao, momci, ako dođe do kopnene intervencije, znači... Stojim na raspolaganju. Ne, ja sam već tu. Znači, nemoj me da bude Vjetnam. Onda ćete da vidite, dok vi nas avaksima gađate sa 10... Mora u jednom trenutku da uđe. Ali ako uđete dole, zašto? Mi branimo naše. Nismo mi došli u Teksas vas da napadamo, nego vidimo. I onda, a kad to rešimo, onda idemo da rešimo na Ukleto brdo, da rešimo Slobu Slobodu i Baba Julu Ludake, onda da rešimo taj problem. To se ovde isto treba postaviti. Znači, naš narod je, znači, pošto sam radi 40 godina na... A šta je to... Samo da završim. Ta jeres, Branko, rekao. Jeres je. Ili idete ka tome? Da. Dobro. Pošto srpski narod je najgori narod. I onda ja kratko odgovorim, nemoj više da mi pišeš uopšte.
Ako mi pišeš nešto negativno, gubim vreme, čoveč. I ja ne vodim, odmah sad da iskoristim ovu emisiju, ja ne vodim pojedinačne polemike. Nemam vreme, 1200 e-mailova, poruka dobijam dnevno, plus moj posao, plus čitanje, plus pisanje, plus porodične obaveze, prijatelji i tako. Znači, gospodo, nemoj da mi pišete negativne, jer onda samo širimo negativnu energiju i to je potpuno glupo. Znači, jeres je ovo što ću reći. Naš narod je najbolji narod na svetu. To mogu da kažem posle 40 godina rada na svetskom tržištu, gde su drugi narodi radili za mene i gde sam ja radio sa drugim narodima. Po ingenioznosti, po odgovornosti, naš narod ima veliki problem sa njegovom kvazi elitom, koja je njega i danas prodala. Što onda znači, po vašim rečima, da su intelektualci, a ne narod? Stoka, bravo, to. Intelektualci su stoka. Ovi kvazi intelektualci, čast izuzecima, koji su na temelju duhovne vertikale od Lepenskog vira, Vinče, pa nadalje Kosovsko, pa do NATO bombardovanja, to je ta duhovna vertikala i to je srpski narod. Taj srpski narod je izašao, taj srpski narod je blanko ginuo, jer su sloboda, prevarant, bre, jedan najobičniji prevarant. I sada počinje rehabilitacija kao slobe. To me isto podsjeća, uzeli su onu posljednju njegovu rečenicu pred isporuku, odmah da kažem, ja sam bio protiv toga, ponavljam, da mu se ovde sudi i najstrože da se kazni. On, žena i jedno 4-5 hiljada ljudi koji su to zaslužili. Ništa to nije urađeno, niko nije kažnjen i zato ovo zlo danas nastalo. Znači, pokušaj njegove rehabilitacije. Gospodo, to su potpune budalaštine. Čovek je promašio pravac kretanja, kao što i ovi sada to rade. Znači, mi moramo iz utrobe naroda, cela smisao mojih nastupa i trošenja energije, jer ja verujem da ovo ima smisla. Vidim kad mi ljudi, ja sam danas bio van Srbije, znaš koliko mi ljudi prišlo? Pa gledali smo, i to je takozvano natapanje. Za sada 34,5% loše živi. Ali kad se nađu u vodi, bit će ono preokret za 6 meseci. Kod Mussolinija je to trajalo godinu dana, on se zaprepastio. Svi oni koji su bili žestoki, koji su se tukli sa fašistima, koji su bili žestoki socijalisti, komunisti, oni su prešli i ubedljivo je fašizam pobedio. Jer se tražilo rešenje situacije. Bez obzira što je bilo pogrešno. Pogrešno je bilo. Da. Ti kad gledaš Mussolinija, potpuni cirkusant, ali on je pogodio žicu onu. Znači, narod je tražio operativno rešenje. Mi sada hoćemo da ponudimo to operativno rešenje i već ga nudimo. I kažem, da za sada 6.000, kod nas u pokretu Svetlo ima 6.000 ljudi. I odmah da odgovorim ljudi, a zašto vi sada to ne izlazite i vi ne ulazite? Prijatelju, sa 6.000 ljudi ne može da se promeni 6,5 miliona ljudi. Znači, treba nam kritična masa. Kritična masa je tih 150.000 ljudi na ulici. Da su ostali, smo tako pričali, da su ostali na ulici i samo jedan zahtev, smena. Nema drugog zahteva, smena. Ne mičemo se odatle. 48 sati. U 48 sati dovede se narodne kuhinje, ljudi, i otvori se javna tribina da govore. Govore neki koji nikad u životu nisi čuo za njih. Ono neki glumci, budale, Marinika, Kesić, ona budalaština, ono dno dna. John, vidim po faci lica, sve tvoje. John Irving, kanadsko-američki književnik i scenarista filmova koji su i dobijali i kako se kaže Oskare i tako da. On je rekao za glumce, znači koji ih odlično poznaje. Glumac prvo treba da nauči da misli, nužno je da nauči da misli, pa tek onda da progovori. To je za glumce. Tako kad mi kaže, glumac je ovo, čekaj, ako Novak Đoković odlično radi svoj posao, po čemu će Novak Đoković sutra biti dobar premijer, ministar, nemam pa, ljudi, svako svoj posao dobro radi. Ako ja svoj posao dobro radim, čekaj, što bi ja išao da bude ministar? Postavit ćemo ljude koji ćemo da menjamo, to je potpuno jedan drugi pristup institucijama i pristup politici. Znači, ne radimo nešto da bismo mi
lično, materijalno dobili. To je sad suprotno zapadu. Znači, meni je dobro ako je mojoj zajednici dobro. Tako je. Ako mojoj zajednici nije dobro, a meni je dobro, pa ne može da mi bude dobro, znači kod mene je neka falinka. I onda meni kažu, čekaj, što si ti učestvovao u rušenju Miloševića i svega toga? Sve ono, ti si radio nama, imao si sve ono, sve. Pa kažem, zato što mom narodu nije bilo dobro. Ako mom narodu nije dobro, pa nije ni meni dobro. To je odnos prema zajednici. To je Zapad izgubio. I mi moramo to da vratimo. I ovo je sada period čišćenja. I zato ne treba, znači, ove izbore, znači, ne treba izlaziti na izbore, potpuno ih bojkotovati, isključite televizore, uključite ovakve kanale, uzmite knjigu, počnite da čitate, počnite da se družite, pevajte, idite nešto zajednički radite, vratite se na selo, vratite se u trenucima, jer ovo je početak, ovo je tek početak kraha neoliberalnog kapitalizma. Tek početak. Evo, ekskluzivna informacija. Znači, budžetska godina Amerike se završava sa 30. septembrom. Oni su 1. oktobra, koji je bio nedelja, ubacili u sistem već, pošto je počela sledeća godina, u jednom danu su ubacili 275 milijardi dolara. U jednom danu. Odmah da kažem da je ruski ukupan dug 256 milijardi dolara. Ukupan ruski dug. Oni su u jednom danu. Za 2 meseca Amerika je ubacila 2000 milijardi dolara. Dobro. Štampanih nova. Ali oni, dobro. I sad oni kažu, i sad opet, ajde da razbijamo te zablude, čak možemo napravimo emisiju, daj postavljajte pitanje da razbijamo te laži, i onda mogu vrlo brzo da odgovaram na te gluposti ljudi, jer neznanje je ogromno. Glupost je ogromna i to vrlo vešto koriste ovi manipulatori. Znači, jedna od zabluda. Vidi, Dragaš 30 godina isto priča, pa nije se ništa desilo. Pa debilu, 30 godina, ako i malo imaš mozga, uzmi dug Amerike u vreme 1981. je Reagan bio. Znači, ukupni prihodi za budžet su bili 600 milijardi, a dugovi 900 milijardi. I u ovom trenutku Amerika je u socijalno-finansijskom i geopolitičkom kolapsu. Početak. A oni toga nisu svesni. Ali nema kraja tome. Ne mogu natrag da se vrate nikako. Sad ću to da objasnim. Mislim da to ključno razume. To je 600 i 900 milijardi. Danas su oni u minusu zvaničnom 33 na današnji dan. 33 ima brojač američkog duga. To je zvaničan. 32.522 milijarde dolara. A njihov ukupan ono što mogu da namaknu je negde oko 5.000 milijardi. Kako ćeš to da vratiš? A sad ide ono što je još gore. Znači, dug koji sam ja prvi u svetu izašao, jer sam 40 godina makroekonomista, pored toga što svakog dana sam na tržištu i vidim šta se dešava. I ja sam rekao da dug Amerike danas, već na današnji dan, 426.000 milijardi dolara. Dug države, dug građana, dug banaka i dug kompanija. To su ukupni dugovi. I sad sve stiže na naplatu, Branko. Ko će to da plati? Pa građani. Sad, toj cifri od 426.000 milijardi dolara se sada sve više približavaju. Institut u Atlanti, pa to je negde oko po našem 378.000 milijardi. Pa onda pre neki dan čitam neki iz Čikaga su izašli, kaže, pa ukupni dugovi Amerike su, nije ovo tačno 308.000 milijardi. Znači, polako prilaze toj cifri koja je zastrašujuća. Tako, zastrašuje. To mora da se slomi. A onda one koji su neznalice, oni kažu ovako, kakve veze, ono samo to poništi i ide dalje, napravi novi... Znam, druže, ali poništava se i zemlja. To bi bilo, nemaju pojma, mi nisi sad došli iz Amerike, mislim, ima gomila ljudi, nikad više ljudi, naravno, u zadnjih godinu dana nije krenulo da dolazi iz Amerike, se vraća. Ima i ljudi koji tamo imaju nešto i tako dalje i ostaju, ali
sve teže i teže i teže i teže. I A to tek je kako počelo. je teže. Mesec za mesec, Branko, jer pa i vi imate ljude, mislim, koji su tamo. Mesec za mesec, ne godinu za godinu, mesec za mesec, a tek je počelo. I sada, ovo je sad suština. Kažu, pa ne, oni to samo otpišu, naprave novu valutu, dobro. Ja kažem, evo ja imam 64 godine, ja sad uzmem i kažem, ja sad skinem ovo odelo, obuću drugo, ja više nemam 64 godine, ja imam 24 godine, i alo, pa to ne može tako da funkcioniše. Uzmimo da oni kažu, ma ne vrede više ovih 7.800 milijardi što dugujemo Kini, Japanu, Velikoj Britaniji, to više ne priznamo ovo ono. Ali struktura unutrašnjih odnosa ostaje katastrofalna. 170 miliona Amerikanaca živi od budžeta. Kako ćeš ti da, penzioneri naši, koji su zaradili tu penziju, pa neće biti te penzije. Sad je ovo haos. Pa neće, vi u javnom sektoru, a tu ima skoro 1 milion ljudi na budžetu, računajući i parazitske lažne privatne firme, koje su u stvari poludržavne firme, a samo na lična imena. Oko 1 milion ljudi tu ima. To su sve pare iz zaduživanja. Znači, on zadužuje ili nešto proda, napuni i da ovamo. Zamisli ti, molim, da, znači čekaj, a to mora da prekine. To nije na dugi rok, to je nemoguće. To mora da pukne. I sad, pripremite se za to pucanje. Ono tu dolazi. Imaš jedan podatak iz Fiskalnog saveta koji je fenomenal. Zamisli ti u finansijama, ako dobro planiraš, ne smeš da promašiš više od 0,2, 0,3, a i 0,5%. Znaš koliko oni promaše? 15%. Zamisli, 15% promaše. To znači da rashodi su im veći... Pa da objasnimo gledalcima, statistička greška je 2%. To je statistička greška, ali u finansijama to nije dozvoljeno statistička greška. Znači 0,3, 0,5 je ono sa svim kompjuterima da radiš proračune i da... Oni promaše 15%. Zamisli, evo ja sam PVO, zamisli 15% u gađanju da ti promašiš. Znači, oni su rashode promašili 2,2 milijarde evra. Ima još jedan podatak, da kažem, evo, ekskluzivno u tvojoj emisiji, radeći na Fiskalnom savetu, onome što su oni objavili. Od dolaska njega na vlast, 12. jula 2012. godine, do danas, do zaključno sa 2022. Ne znam. Znači, to je završni račun 2022. Kad sam sabrao, znači u 2022. Srbija je platila na penale i kazne u 2022. 165 miliona evra. Ukupno, od 2012. do 2022. zaključno sa 2022. Srbija je platila 1,2 milijarde evra. Kazne i penale. I međunarodno. Pa sve što tuže nas za kazne nepovlačenje kredita, ovo što Mišković tuži i tako dalje. Znači, ja kažem, Vuče, ajde ti mene uhapsiš, ja kažem, sad ću ja da tužim i ja dobijem 30-50 miliona evra, pola Vuku, pola meni i tako dalje. Kombinacije. To je na 1,2 milijarde. Šta si mogao da uradiš za 1,2 milijarde? Ako jedno radno mesto, otvaranje u Srbiji, nažalost, ali je tako, košta 6.000 evra, ti si mogao da otvoriš 200.000 radnih mesta koji nešto proizvodi. Vuče, ne znam da sam jasan s ovim podacima. Da. Znači šta, mi imamo kad pogledaš budžetske prihode, ja sad govorim da bi približio običnom gledaocu, da to shvati. Znači mi imamo da ono što puni budžet, to je PDV, ali od toga PDV-a, porez na dodatu vrednost, od tog poreza, 87% dolazi iz poreza na uvoz, a samo 13% iz domaće proizvodnje. Umesto da bude, kad dođe vlada, prelazna vlada, stručnjaka, vlada narodnog spasa, obrnuto. Znači da mi ovu šolju proizvedemo i mi to prodamo Kinezu. Da mi to prodamo na svetskom tržištu i onda mi punimo budžet. Kad vidiš taj podatak, ti samo postavljaš pitanje kad će ta zemlja da bankrotira. Srbija je bankrotirala,
Samo to ne sme javno da se kaže. 64,6% građana i dalje veruju da može taj sistem da ostane i zato nema političkih promjena. I mi moramo da se pripremimo za taj period, jer sad smo rekli, dolazi potonuće finansija Sjedinjenih Američkih Država, Evrope, u Italiji, ko živi u Italiji, mene zove jedan uspešan privrednik iz Srbije koji nije tajkun, koji ima dobru firmu, koji dobro nastupa na tržištu, dobar proizvod ima i on mene zove i kaže, druže, ja sam na sajmu u Italiji. Proizvođačka, svake godine dolazim ovo je potpuna katastrofa. Nikom ne prilazi. Svi gledaju, prolaze, ja ne znam šta se dešava, ali ovo će doći do potpunog sloma. To nas čeka i zato ako ova emisija ima smisla, da pripremimo građane, da se organizujemo, udružimo, da na ulici smenimo režim, kad bude, već sam u emisiji tvoje govorio, znači 150.000 ljudi stane, generalni štrajk, 48 sati, prelazna vlada stručnjaka, 550 ljudi koji bi bili upravljali reformama i tim promenama i 110.000 ljudi koji treba da... Ili na izbore, ali sa reformom izbornog zakona. Ili na izbore, ali pod sledećim uslovima. Novi izborni zakon. Tako je. Tako. Novi birački spiskovi da budu potpuno sređeni, novi način glasanja putem blockchain, znači da ne mora onaj... Što je već u Nemačkoj počelo, samo kažemo gledalcima, taj blockchain, ova glasanje već je krenuti u Nemačkoj vrlo brzo. Kad sam ja to govorio pre 6 meseci, ko će da glasa preko aplikacije? Čoveče, sve ti je preko aplikacije. Novac pomeraš. Novac pomeraš, sve radiš i sad ćeš neko u sada kada svi šize, sve digitalizirano, ti ćeš i dalje ideš na glasačko mesto, pa kao ono. Pa to može samo još u Americi da ostane zbog Bajdena da bi se pokrali izbori, inače će svi krenuti preko aplikacije da glasuješ, ne ideš na izbore uopšte. Tako je. Ideš na izbore, ali na drugačiji način. Ideš na izbore, ali na drugačiji način. Kad si već rekao Nemačko, evo još jedna ekskluzivna, za tvoju emisiju napisao sam tekst o tome, to je u Nemačkoj sada, znači Nemački parlament finansira, doneta odluka od strane države, to se zove građansko-demokratska skupština. Pazi sad ovo. I bira se 100 ljudi po modelu slučajnih uzoraka, ali kompjuterskih. Znači, pol, struktura starosna, kvalifikaciona i tako dalje. Da budu zastupljeni od običnih radnika do vrhunskih... I tu, Branko, može da se pogleda CV svakog pojedinačno, verovatno. Slušaj, samo da objasnim kakva je ideja. A gde mi idemo, gde smo mi otišli ispred njih. To je, znači, već počelo da radi. Država daje pare, znači, šta je njihov zadatak? Njihov zadatak je da sednu i da kažu o svim problemima u društvu, znači, različiti ljudi, ne političari, nego ljudi, vozač, hirurg, prodavačica i tako dalje. Šta vi mislite, ovaj sistem više ne funkcioniše, predstavničke parlamentarne demokratije. Šta vi mislite, šta treba da se radi? To je pre 15 dana počelo u Nemačkoj, vidjet ćemo kakvi će njihovi... Znači, o svemu će se pričati na tom. Pa šta je to? Pa to je ono što mi pričamo, neposredna demokratija. Znači, već 10 godina o tome pričamo. Da građani Srbije odlučuju. Ko građane Srbije pita da li će stadion ili će onkološku kliniku? Da li će prosvetu ovako ili onako. Znači, građani Srbije, najlakše sam to objašnjavao kroz finansije, moraju da upravljaju. Kod nas, građana, ostaje upravljačko pravo i ja hoću da me pitaš, ne da moj posrednik to, nama ne treba posrednik. To je ta neposredna demokratija. A stručnjaci, pa ako si stručnjak, sad ti i ja sad treba da sednemo i da li treba gama nož, ne gama nož, magnetar, što mi znamo o tome? To će reći stručnjaci. Ako to funkcioniše, ide se dalje. Ako ne funkcioniše, mi vas menjamo. I taj sistem je apsolutno moguć u digitalnom dobu. Prema tome, mi se nalazimo u velikoj epohalnoj civilizacijskoj promeni, nema razloga za apatiju, beznađe, nego povežimo se i radimo zajedno. Poštovani gledalci, bio je ovo uraganski intervju, ali ako hoćete i dalje da viđete u mojoj emisiji ovakve goste, kao što je konkretno danas bio Branko Dragaš,
prvo, subscribeujte se, znači potpišite se, lajkujte nas i Bože zdravlje, ja ću sa Brankom vrlo brzo ponovo, a to pomaže svakoj našoj redakciji, za 2 meseca da napravim rekapitulaciju. Posle izbora. Posle izbora, apsolutno, na koje ja svakako neću ići, znam da Branko neće, ali imat ćemo još emisije na ovu temu dok ne budu bili izbori. U svakom slučaju, hvala vam što ste bili sa nama još jedan put. Do sledeće emisije. Čuvajte se.